zaboravila. Milice, mi smo manje šo... Ma da! Možeš da... Čekaj. Idemo za Milu. Mislim, kad se vratiš sa nastupa, ti si skoro došla sa jedne mini turnejice po inostranstvu i kako se u stvari ti opuštaš, kako se Milica Pavlović relaksira, da li napuniš kadu puno pene ili je to neka dobra muzika ili su mirišljave sveće, šta je... Pa jesu, upecali ste me, jesu, to su znači mirišljave sveće i napunimo kadu i tako, malo živimo sat vremena, ja sam stvarao neko ko voli te sveće i ko voli jednostavno kadu. Jer vi molite ovu kupatelu da stigujete se? Moram. Mislim, ovo uopšte ne ovde da bude. Stavno da sakrije, možda se sakrije. Možete slobodno napolje. Kuhinja koji saka kuhinja. Ova? To je... Pevačica sa grudima? Tako bih trebala možda ja da izgledam jednog dana po njenom viđenju. To ti poklonila cimerka? Cimerka, da. Kako se hrani? Da, jel pojedeš nešto što je nezdravo, neki fast food ili si on uvek sa vatice, suplice i to? Pa, ne znam, evo da vidimo možda ovde Vi više sam tip jogurt, eto, domaća jaja, molim lepo, znači deda, znači svi mi donose, redovno da se vidi. Domaća jaja, domaća proizvodnja. Dobro, slatkiši, ajde, nisu moji. E, sada sve devojke koje žele da vide dijetu Milice Pavlović mogu da pogledaju, evo, zoomirat ćemo. Ovaj, ima i užina i jogurt i sve to i kao zdravi ishrana, bez slatkiša, bez gaziranih sokova, bez hleba. I tu se držiš ove dijete? Bez alkohola, evo. P.S. Izbegava i slatkiše, alkohol, gazirana pića i sokove. Poslijem svoju Dunju koja me trenira. Da, i ona je napisala ovde srećno. Pa srećno, ali to se krene svakog ponedeljka i završi se svake srede, nažalost. Kaži nam i drugi magneti, London. Da, to sam došla sada za vikend sam bila. London i Sarajevo odmah iznad njega. Da, ovaj Frankfurt, znači, ovo mi je drugarica, pogledam, nisam bila još uvek tamo. Evo, vidimo u venecijansku masku, jer si je inače privatno u svoju životu na sceni, tako je. Nekad nosiš masku ili si uvek... Ja stvarno ne nosim masku. Ja sam neko ko je izašao stvarno sa otvorenim kartama i smatram da ljudi trebaju da znaju stvarno kakav je taj neko i ako lažeš narod, vrlo brzo oni to provale, žargonski rečeno. Hoćemo dalje da vidimo tvoj životni prostor. Ovdje imamo da učiš nešto. E, to smo, evo, znači, profesori, da vidite da se uči. Ja mislim da sam dva puta pala ovaj ispit, znači politički marketing i sramote, evo, učim, evo, dokaza i pustite me da prođem sad kad budem izašla sledeći put. Ovdje su neke nagrade. Kao što piše, znači, Folki godine u Hrvatskoj, za mene. I za pesmu Tango. Isto i ova druga nagrada, sa trebom da dobijem u Beču. Još jedan ostaje popularnosti i kako je krenulo, neka se samo reći nagrada. To su moje sestričine, Lara i Sara, koje su u Tulu, znači u Austriji. Pozdravim ih puno i volim ih mnogo, mnogo, mnogo. A to srce od nekog dečka? Pa, ja bih volila da bude, ali volim i kad je od devojke neki. Ja sam saznala da ta devojčica puno jako mene voli. Ovo smo radili jedan humanitarni za jednu malu Milicu, moju imenjakinju, i ona je svima nama podelila ovako: hvala što ste uz mene u mojoj životnoj borbi, vaša Milica. Ovo je strašno, ljudi. Mislim, stvarno je katastrofa. Što kažem, mojde da ovoga nigde nema. Ovo je strašno. Ovo mi je mikrofon. E tako, mnogi ne znaju kako to izgleda kad mi na putovanja ponesemo mikrofon. To izgleda ovako. Malo je opamiško, pašću. Malo je izmazano od karmina. Ovo je to što se opere. Tako da, eto, to je naš, kako se kaže, alat radni. Šta je to što možeš da obučeš? Pa ili neka trenerica, vjerojatno ću to da obučem. Ili ovako nešto, ovo sad sam uzela u Londonu, znači pošto ja volim jako Rijanu, ovo iz njene kolekcije. Eto, to iz njene ove prolećne letnje, ja volim te letnje halinice. Ja sam stvarno sportski tip i onako ležeran tip kući, van scene. Ja to jako volim, znači obućene. Ovo mi je ekstra jako za svirke. Ja to nosim zato što je mala štikla, mogu da igram, odavno nosim i veliku, nije problem.
Da vidimo dalje u tom stanu šta, je, šta se gde nalazi. Možemo se vratimo slobodno ovamo. Ovdje u mora. Kakvi su ovoje? El, vidite vi kog ja držim u spavačoj sobi. Dede je doputovao, moram da kažem, pre dva dana i dede je došao da posjeti unuku. Od koliko godine, Milica, sa vama? Ona je sa nama od tri mjeseca. Od tri mjeseca, da. Od tri mjeseca. To sam ja čuvao, bre. Pa ja sam kupovao mleko, sam donosio iz grada onoj, to, iz Leskovac. Ja sam kupovao i pelenice i onaj pamper. Sve sam ja kupovao, drugi ne imao nikad. Ja, dođe dva, tri, a i dođe i ženske, i sve to je. Nema. A recite mi, pošto ste i modern deda, imate nešto protiv toga da, pošto je Milica rekla da voli muške i ženske? Više voli muški nego ženske. Više, a voli ženske? Ja, voli ženske. Sve je moda, takva je. Ženska moda, muška moda, to je mladinja. Se tako dobro slažete da nam nešto zajedno opeva? Joj, Rado, joj, Radmila, šta si kome učinila? Joj, meni učinila. A tebi? Joj, oči, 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 ko će srce da iskoči? Vi ste Milicu učili da igra, tako nam je bar rekao. Ja sam učio da igra. Ja koliko sam mogla, dignem se. Ona igra, pa se dignem, ustanem, pa kažem Milice ovako. Jo! To deda! Opa! Hej! Jo, gledaj ga, moj deda, bre! Bolji od svih momaka ovde! Opa! Deda se umorio! Kaži mi, šta je to zajedničko što ti i Milica imate, te neke zajedničke osobine, čim ste odlučili da živite zajedno? Pa obe smo lavovi u horoskopu, što često može da bude loša kombinacija, jer obe smo dominantne i onda bi obe da budemo, da vodimo glavnu ritmu, međutim mi smo se jako lepo uklopile. Mi smo se upoznale preko jednog zajedničkog druga, mi se nismo poznavale pre nego što smo postale cimerke. Od recimo pre nekih možda 4-5 mjeseci smo baš počele konstantno da izlazimo zajedno, tako da sam ja tek onda nekako uspravo da vidim se te njene osobine, ona je jako veseljak po duši. Koji pesmu najveći? Imam jedan život, to je naruče za cim. Znači, je li vas da spavate odvojeno ili spavate u istom krevetu? Ne, spavamo u istom krevetu, tako da sad veliki deo muške populacije će da mi zavidi, ja delim krevet sa Milicom Pavlovićem. Da, delimo krevet, spavamo zajedno. Kako je spavati sa Milicom Pavlovićem? Kako kad? Ona se uglavnom žali na mene, kako ja jako udaram je rukama, šutiram je, guram je s kreveta, ja to ne primećujem naravno. Kad god uđe u sobu, ako ja već spavam, ona me prvo poljubi i onda sutra ujutru viče na mene zato što ja nisam odreagovala. Milica uglavnom spava u nekom baby dolu, uglavnom to bude nešto kraće, prijatnije, gore neka majica ili nešto ne preterano izazovan neki veš. Morat ću da vas razočaram. Do sada ja ne znam ni za jednog njenog momka, od kad nas sve živimo zajedno, znala sam za tog jednog što je bilo ranije, pre svega ovoga. Ali ona je nekako totalno okrenuta nekim drugim stvarima, voli da se opusti sama, da uživa, da odmara i onda nema nekako vremena sad. Da li sam zaljubljena? Da. U sve živo. Voliš i devojke i momke i spavaš sa cimerkom u istom krevetu. Da li ste možda ikad vi bile nešto više nego cimerke? To znamo mi. Ja sam, mogu slobodno da kažem, iz radničke porodice i moj otac radi u inostranstvu. Bila sam radnik najnormalniji, nosila kartonske kutije, lepila nalepnice, znači najnormalniji radnik. Ja s toga ne stidim, ja sam ponosna na to. Da nisam ovde gde jesam, ja bih sigurno bila radnik u štampariji u Švajcarskoj sa mojim ocem. Kaže mi, tokom takmičenja za Zvezde Granda imala si i očevu podršku. Yes. Je on dolazio, je bio u publici, kako te podržava? Da, žalost, nije mogao da dolazi. Bio je na jednom i to je došao pri kraju, pošto mu se završavala tako smena, i bio je oduševljen i
ali moram da kažem da je deda vatreni fan od njega, da deda izdrži do 5 ujutru. Ajde, pa što sam pevala skoro jako bolesna tu moju omiljenu pesmu, od Rihane Unfaithful, ja bi to ovako sad. Hello!